Pronalaženje društva za putovanja, naročito za letovanje, nije uvek lako. Na solo putovanja mnogi se ne odvažuju, što zbog cene, što zbog bezbednosti, što zbog osude okoline. Šta juriš ti po studiju? Jurim muvu po studiju. Zašto putovanja plaćamo skuplje? Ako smo sami, ko diktira cene, doplata, kako putovati sam u sobstvenoj režiji, koliko su korisne grupe za pronalaženje saputnika na društvenim mrežama, pitamo mi ovog jutra iskusnu solo putnicu Mirjanu Cvetković, mada smo shvatili da svi imamo to iskustvo, i Miloša Radovanovića iz agencije Philip Travel, a njega ćemo ovdje da kudimo i da probamo da nađemo najpovoljniji solo aranžman u ovoj Philip Travel. Ili zašto da ne, u ovom slučaju ne moramo solo. Ne moramo solo, znači možemo nas troje da se organizujemo. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što razgovarate sa nama. Mirjana, ja moram odmah da pitam ovo za ove grupe za pronalaženje saputnika na društvenim mrežama. Radiš li to zaista? Pa ovako, pozdrav svima u studiju, onima koji nas gledaju. Čekajte, polako. Polako, dobro jutro. Da krenemo od početka. Obratila sam se, ima postoji ta jedna grupa na Facebooku, njoj sam se obratila pre svega, prvo zbog pronalaženja saputnika, bilo bi nekako najpoželjnije da je neki lokalac u pitanju, da može, eto, čisto da me malo više uputi o destinaciji na koju želi da putujem. Međutim, meni su se obraćali, tako reći, i putnici koji su već bili, davali su mi dodatne savete, sugestije, tako da zaista je jako zahvalno. Funkcioniše. Da, koliko možda bude i nezgodno, da li neko imao i neka loša iskustva? Ja konkretno nisam imala, čak mogu da se pohvalim svojim iskustvima da ti saputnici koji su tad bili sa mnom na putovanjima, sada su mi i prijatelji, zaista, kako da kažem, to su uglavnom ljudi iz drugih zemalja u koje ti planiraš da odeš. Ili i odavde nekoga povedeš. I odavde, a iz drugih zemalja svakako. Tako da imam prijatelje širom svijeta. Lepo jedno rješenje za putovanje samostalno. Sam me zanima, koje je bilo, Mirjana, vaše prvo solo putovanje? I zbog čega ste otišli solo na putovanje? Da se odmorite od svih i svega ili nije bilo lako organizovati se? E pa ovako, to zvuči pre svega na početku kao jedna tužna životna priča. Ja sam bila neko ko zaista nikad nije hteo da ide sam, nije smeo. Da mi je neko rekao da će da putujem sama, ja bih rekla ne, ja imam društvo ko će da putuje sa mnom. Međutim, na tom iskustvu mogu da se zahvalim mojoj drugarici Ani, koja je otkazala u zadnji čas. I to je bilo preko agencije, već plaćeno putovanje od strane mene. Međutim, ona je dala samo taj neki avans i nije doplatila celo putovanje. I ona je otkazala njem času, sad ne znam iz kog razloga. Uglavnom, da meni ne bi propale te pare, meni je ta agencija njene pare pre svega nekako nadomestila za smeštaj, da ne bi doplatila za jednu krevetnu sobu. I ja sam morala u tom slučaju da idem sama. Međutim, ja sam to pomisla, Bože, kako ću ja sama? To je meni bio potpuni izlazak iz zone komfora. Koja destinacija? U pitanju je bila Italija. Tako da, i to je meni bio prvi put da idem negdje u inostranstvo. Tako da, ali zaista mogu da se pohvalim da, iako sam krenula sama, nisam bila sama, jer zahvaljujući pre svega dobroj organizaciji agencije, putnika koji su bili, koji su mi pravili društvo, imala sam i vodiča, imala sam potpuno sigurnost, tako da meni zaista ja to pamtim kao jako lepo iskustvo. I to onda si prosto zavolela ta samostalna putovanja i nastavila u tom stilu i dalje? To je jako velika sloboda, jer vi zapravo možete birati sa kim ćete. Znači, ne morate da čekate tvoju neku drugaricu koja vas možda i nervira ta dva sata u Beogradu na kafi i ona kao morat ćete da je, kako da kažem, da je trpite određeno vrijeme na odmoru. Svaka čast na hrabrost. Da, a Miloše, kakva su uslovi kod vas u agenciji za ljude koji žele sami da odu na putovanje? Koliko su skuplje te akcije? Pa, definitivno postoji doplata za solo putnika, tako da se izrazim, s obzirom da se sve radi u odnosu na putnika i želimo da putniku bude najbolje i najlepše. Ono što je varka kod nas, da kažem, na tržištu ili uopšte neki stav kod nas na Balkanu je da čovjek ne kupuje u aranžmanu jedan krevet, već jednu smeštenu jedinicu. I to je osnovna razlika. Ukoliko je, konkretno mi u našem poslu kažemo double soba, single use, to je dvokrevetna soba, koristi je jedna osoba. Zbog toga postoji doplata jer hotel će naravno naplatiti nešto više tu dvokrevetnu sobu, iako će koristiti jedna osoba.
Nešto pripremajući se za ovaj razgovor sa vama danas, pripremao sam se i čitao da zvanično na svetskom nivou mnogo hotela gasi, to jest ukida jednokrevetne sobe jer nisu isplativa. Tako da uglavnom hoteli rukovode sa tom cenom koju mi dobijamo i uključujemo u cenu aranžmana. Ako mi imamo ugovor sa hotelom ili ugovor sa nekom lokalnom partnerskom agencijom na određenoj destinaciji, jer sve agencije tako otprilike rade, tako bi trebalo da rade, da moraju da imaju zvaničnog partnera na određene lokacije, ti partneri sklapaju ugovore sa hotelima. E sad, uslovi hotela su takvi da je dvokrevetna soba, onda podelimo cenu po osobi i ukalkulišemo u cenu aranžmana. Ukoliko je jednokrevetna, od hotela smo dobili ugovor da mora jednokrevetna da se doplati zato što ih je jako malo. E sad, tu je ta caka. Nazivati jednu sobu jednokrevetnom nije faktički ispravno jer će u 99% slučajeva i u hotelima, na skoro svim destinacijama, jedna osoba dobiti dvokrevetnu sobu. I zbog toga hoteli naplaćuju tu mogućnost korišćenja komfora, usluge i svega ostalo. Ili francuski ležaj koji se isto registruje kao za dve osobe. Kao soba za dve osobe sa francuskim ležajem. A kolika je ta doplata? Da li je to, na primjer, ukoliko sam primjer, hoću ja sam da putujem, noćenje, sad ne znam, 150 evra za jednu osobu u dvokrevetnoj sobi, da li to znači da će ja to jedno noćenje platiti 300 evra ako putujem sam? Na određenim destinacijama čak da. Konkretno destinacija Dubaj ili neke daleke destinacije, bukvalno svi hoteli imaju takvu politiku da jednokrevetnu sobu naplaćuju puta dva, to jest kao da su u njoj smeštene dve osobe. To je ovo što smo pričali malo pre. Za razliku od drugih destinacija po Evropi, ako su u pitanju city break aranžmani ili prosto, pa čak i kod nas ovde, postoje, ukoliko dolaze stranci, a dolaze u velikom broju, doplate su u proseku, da kažem, 20 do 50%. Od destinacija koje mi kao agencija radimo, na primjer, Tunis ima najmanju doplatu, što je otprilike nekih 30% na osnovnu cenu aranžmana, ali koja je ukalkulisana u paket aranžman. E sad, sve ovo što vam pričam, osnova svega toga je u suštini koliko faktora utiče na cenu aranžmana. To jest, šta sve čini sama cena aranžmana? Smeštaj, prevoz, transfer, kada se sleti na destinaciju, da vas odvezu do hotela i da vas vrate, vodič, takođe imamo troškove vodiča koga moramo platiti, koji je na samoj destinaciji, koji je tu na usluzi putnicima uvek. Isto tako, takozvani handling fee, to je već od strane partnera naplata. Tako da mnogo faktora utiče na cenu aranžmana i, na primjer, kada se ode kod nas na sajtu, pošto je jako laka pretraga, može se ukucati za dve osobe, za jednu osobu, za određeni datum, za određenu destinaciju. Ja sam, eto, čisto poređenja radi, pogledao za određene aranžmane na 10 noćenja za Tursku, konkretno za Antalijski zaliv. Imate jednokrevetnu sobu u hotelu sa 3 zvezde, gde je usluga noćenja sa doručkom. To takođe utiče na cenu aranžmana. I uopšte kategorizacija hotela utiče na cenu aranžmana. Da li je 3, 4 ili 5 zvezda? Pored same destinacije, naravno. Konkretno, razlika je u nekih 150 eura. Što je u odnosu na ukupnu cenu... Na ceo aranžman ili... Tako je, na 7 dana. Što znate, tako je. Ali strašno je frustrirajuće kad odeš na agenciju i vidiš neku cenu, ajde da kažem, 500 evra po osobi i pozoveš i kažeš jedna osoba, pa ne za vas je 750. 750. Pa čekajte, pa kako, molim vas, ali dobro. Tako je, znači osnovna razlika je zbog hotela i od strane uslova hotela, zavisi koji procenat dobijemo i to se ukalkuliše u cenu paketa aranžmana. Jasno, a Mirjana, kako ti ove probleme prevazilaziš i nastavljaš da putuješ sama? Da li biraš možda kao stan na dan i tako neke vrste smeštaja ili ideš preko agencije? Pa imaju ti sajtovi gde može da se rezerviše smeštaj kod nekog privatnog lica koji svoj dom ustupa kao jednu vrstu apartmana. Naravno, tu su i sajtovi gde može se rezervišu hoteli. Ja nikako nisam bila ljubitelj tih hostela, tako da to zaista ne praktikujem, ali to je zaista jedna odlična rezolucija za one koje bi htjeli da prođu jeftinije, a da zapravo nemaju taj problem da dele prostor sa nekim nepoznatim osobama. Sad, kako okruženje tvoje reaguje kada, ne znam, povede se razgovor na kafi ili izlasku, gde će ko na letovanje i Mirjana kaže, ja odoh ove godine u Grčku 15 dana sama, uzela sam 3 knjige, ima da uživam, neću nikoga od vas da vidim. Sad, da li su se već navikli, da li je to sve češće i češće kod nas su ta solo putovanja ili danas gledaju malo sa čudom? Ili dalje pitaju šta ti je? Još posebno se nešto ne pogrešno shvatiti ni Ana ni Mirjana, posebno ženska osoba koja putuje sama. Pa ovako, meni dragi ljudi su već navikli na to kod mene. Zato što oni znaju da sam ja u tom smislu nezavisna, da ja zaista više ne čekam da neko dobije odmor, da li hoće, da li neće. Koliko si, izvini, destinacija bila do sada?
Ja sam uglavnom putovala samo po Evropi, nisam išla na neke daleke destinacije. Tako da sam opet birala to nešto što je meni onako sigurnije. Ali u smislu da kako naše društvo reaguje? Pa reaguje tako što prvo misle da kao, da li ste normalni? Zašto putuješ sama? Zar te nije strah? Tako da, uglavnom, za te neke, opet, to je, jeste izlazak iz zone komfora, putovati negde sam. Pritom, ako ne znaš destinaciju, ako nisi baš toliko komunikativan, imaš neko umeće snalaženje, to zaista možda bude jako opasno. Tako da, da se pogledi ta druga strana. Ali ovako, pre svega, naravno, dobro istražim. Bitno je jako dobro istražiti, ne znam, smeštaj gdje se nalazi, pa onda i rezervacije karata, da li avionski, da li od drugih prevoznika, tipa autobus. Sve nekako dobro pripremiti teren i onda organizovati po tome. Ali ja uvek gledam one dobre strane i što ono nudi. Ja zaista svako putovanje mi je utisnuto kao jedna avantura i ulaganje u sebe. Najprijatnija, najbolja, ajde tako kažemo, destinacija za solo putovanje i najneprijatnija situacija gdje te je bilo možda najviše strah? Najprijatnija destinacija za solo putovanje pa meni je bila Španija. Zato što nekako ljudi su nekako onako topli, veseli, jako gostoljubivi. Ne znam, meni samo iskustvo u Španiji, tačnije je Palma de Mallorca. Zaista pamtim koje je onako baš jako lepo iskustvo po svemu. Verujem da svi sa Palma de Mallorca pamte to iskustvo da im je po svemu nekako potrebno. To jeste. To ne može da bude loše. Miloša, koliko korisnika vaše agencije Philip Travel putuje solo? Imate li taj neki podatak možda? Nemam konkretno podatak koliko... koliki je broj ljudi, ali je primjetno da najveći broj solo putnika ide na city break destinacije koje imamo i tekako tokom proleća, zime i da kažem sad na jesen. Mi smo pripremili toliko grupnih putovanja koji podrazumevaju, to je grupno putovanje koje podrazumeva 20 do 30 putnika u zavisnosti od dogovora i sklopljenog ugovora sa aviokompanijom kolika će grupa biti. Na osnovu toga smo rezervisali određen broj soba u hotelima, tako da ima putnika koji su solo, ali koji su deo grupe, tako reći ne putuju sami, ali ukoliko neko želi da sam istražuje određeni grad, poput Istanbula, Barcelone, Lisabona, aranžmana koje apsolutno imamo čak i tokom leta. Tu je primetan broj solo putnika, a ono što bih istakao je također za letnje čarter destinacije, što ja kažem, što mi kažemo svi iz ovog posla, na tim masovnim destinacijama kao što je Grčka, Turska, Egipat, apsolutno je primetan broj početkom i krajem sezone. Početkom sezone verovatno je jedan od razloga što ljudi moraju da iskoriste preostali odmor, na primjer, neki realan razlog, ili konkretno od 1. septembra pa nadalje, kada se smanjuje broj putnika sa decom zbog škole i svega što počinje od septembra i prosto završavaju se godišnji odmori, pa onda dosta ljudi također solo putuje i u tom periodu, znači septembar do nekog 1. maja, ajde tako da kažem, ili početkom juna, kada je u pitanju letnja sezona. Ja ne znam da li to može da se podvede pod solo, uopšte, s obzirom da u Grčkoj pola komšiluka je verovatno na istoj plaži, onda su ljudi meni rekli, svoj troje pred početak razgovora, Crna Gora se ne računa. Tako je. Nekako domaći si. Pa tako reći, da, nekako smo svi naši, tako da negde smo možda i odrastali ranije kada smo bili mlađi na tom crnogorskom primorju ili hrvatskom takođe, prosto u okruženju, tako da se to negde i podrazumeva. E sad, Miloše, kao neko ko je radnik turizma, sada na stranu agencija, šta misliš ti o solo putovanjima i da li si ti imao neko slično iskustvo? Jesam imao iskustvo solo putovanja, zato što moje kolege će me razumeti, svi koji radimo u turizmu idemo na odmor tek krajem septembra ili oktobru, što znači da je to jedina varijanta da se ode na neku destinaciju gde je toplo i dalje, to jest Turska, Egipat, Tunis ili nešto tome slično, ili dalje neke destinacije. E sad, u zavisnosti od džepa i svega ostalog, ljudi biraju. Jesam konkretno bio, ali opet na svakoj destinaciji za koju sam zadužen u agenciji Philip Travel ili ranije kada sam radio u nekim drugim agencijama, apsolutno je to prednost solo putovanja, gde imate uvek kontakte, upoznate nove ljude. Na kraju krajeva upoznate sebe, zato što slušao sam jutros i vaše goste, apsolutno doktorku na početku emisije koja je rekla da je korona uticala i da je sve apsolutno uticalo na odabir
putovanja na odabir ponašanja same osobe, tako da osobe često putuju same da bi negde sebe upoznale, osim toga što im je potreban odmor, naravno. Jasno. Od posla, od svega. A mimo sada cele te priče, šta su ovog leta najtraženije destinacije iz vaše ponude? Ovog leta najtraženije destinacije, pored Grčke, koja je standardno kod nas prisutna na tržištu i Srbi obožavaju, naravno, u vidu sopstvenog prevoza, autobuskim prevozom ili avionom. Radimo sva grčka ostrva, izdvojit ću konkretno Rodos, Krf, Krit, Kefaloniju, Skijatos, naravno. Ostale destinacije su Egipat, to jest dva letovališta, Hurgada i konkretno Šarm el-Šejk, takođe Turska, Antalijska regija i Egejska regija, to jest zapadna, apsolutno je širok spektar i široka lepeza ponude, da prosto stari putnici čak dolaze sa idejom dajte mi nešto novo, pa smo onda ubacili neke nove polaske, na primjer Sicilija se ponovo vratila na tržište posle perioda korone, zatim... Je li dalje preskupa, ja se izvinjam? Može da bude, ali u zavisnosti od toga koje su želje putnika... Mirjana klima glava. U zavisnosti od toga koje su želje putnika, prosto prilagodimo sve samom putniku. Hvala, najlepše. Znate što je zajedničko, na primjer, ovim destinacijama Turska i Grčka i sad mnogim u Evropi, jeste dobra pita. Zato ćemo mi nastaviti da pričamo sada o pitama. Hvala, najlepše, što ste bili naša sagovornica. Hvala na svim savjetima. Pričat ćemo mi još o turizmu.